Želeo bih da pozovem naše sugrađane na izložbu 13. avgusta. Izložba počinje u 20 časova, u pitanju je srednji hol kulturnog centra. I eto, dobrodošli svi. Fotografije će biti, ja se nadam, korak ispred odnosu na prošlu godinu. Čeka nas tradicionalno 25 ramova, tačnije 25 fotografija u koje moramo da svedemo ceo festival od 4 večeri. Potrudit ćemo se bude, kao što sam rekao, da to bude korak napred u odnosu na prethodnu godinu, da bude nešto zanimljivije. Pokušao sam da priđem autorima, muzičarima, izvođačima. Publika će imati priliku da vidi te sekvence, deliće njihovih života i načina koji su učestvovali na ovom festivalu. Ja se nadam da će muzika odzvanjati ponovo kroz fotografije i da će ljudi moći da prepoznaju atmosferu, čak i oni koji nisu bili na festivalu, da će moći da osete atmosferu sa fotografije.